Čitanje je nešto što je apsolutno za mene nešto kao što je disanje, kao što je pijenje vode, nešto što je neizbešno, obavezno, nešto od čega jako profitirate i nešto od čega živite, bar ja. Workspace, 99, Acceleral, Concept Lucent, Workspace, 99, Acceleral, Concept Lucent, Workspace, 99, Acceleral, Concept Relié, Centre de tri, 19, H27, 10, 99, 34, H27, 10, 99, 34, H27, 10, 99, 34, H27, 10, 99, 34, H27, 10, 99, 34. Gate, échec au maître du monde. Vizualna komponenta je ugrožena temeljno i u svakom smislu. Zanimljivo je da ste to konstatovali upravo u vremenu predominacije kulture vizuelnog. Na koji način je ona ugrožena i šta nam onda govori o savremenom društvu i savremenom svetu? Pa ugrožena je pre svega činjenicom da nije dominantan čin unutar pozorišnog čina, tako da prosto je manje korištena i manje je u upotrebi, iznad svega zato što zahteva veliki rad, trud i sredstva. A zapravo se unutar pozorišnog čina može i bez vizuelne komponente, uopšte bez vizualne komponente. Mislim, gledali smo takvih predstava, imamo iskustvo. Prosto to nije dominantni deo pozorišnog čina i s obzirom da košta i da zahteva i veliki rad i trud, prosto se trude autori da se manje koriste i manje služe vizualnom komponentom. Sad, nešto potpuno suprotno teče u stvarnosti ili u našem realnom okruženju, zato što ta kultura vizuelnog postaje dominantnija u odnosu na sve ostale. Pa u tom smislu, ako se zadržimo na toj spoljašnjoj ili toj očiglednoj strani naše stvarnosti, kakvu estetiku prepoznajemo? Razlika je ogromna između stvarnosti i pozorišta. Vi u stvarnosti znate da se dešava danas i da razgovarate sa osobom koja je u savremenom kostimu. Na pozornici, međutim, vi ne morate imati ni osobu u pravom kostimu, niti išta vezano za prostor, a da mi ipak iz teksta shvatimo da se dešava danas, a da nije u antičkoj Grčkoj ili da nije u Šekspirovoj Engleskoj. Vi u Šekspirovu Englesku na pozornici možete dočarati apsolutno bez prostora ako se na glumcu pojavi kostim iz tog perioda. A možda ni to nije potrebno ako glumac kaže ja sam u 16. veku. Kako biste prokomentarisali estetiku našeg realnog okruženja danas? Ili, ako hoćete, u arhitektonskom okruženju koje i vi neretko komentarišete, a na šta vas asociraju ta arhitektonska rešenja u poslednjih par decenija i kakvu kulturu življenja promovišu i afirmišu? Zavisi od objekta do objekta, ali mislim prosto prepoznaje se savremena arhitektura i prepoznaje se nešto što je kontemporari. Ne znam šta bih rekao. Zato stvarno zavisi od ukusa, jer... Od čijeg? Pa zavisi od ukusa i posmatrača i proizvođača, znate.
Mislim, svi koji nešto rade, trude se da urade što bolje i svi koji nešto gledaju, trude se da to dožive što lepše, ali mislim, neko može, neko ne može. Kako ko, zavisi šta ko ponudi, zavisi šta ko očekuje i šta ko može da primi u krajnjoj liniji. A šta biste vi rekli, kakav je vaš sud ili kakav je vaš odnos prema ovom delu? Pa, znate šta, moj odnos je prilično slojevit u tom smislu, jer sam prosto negde u tu struku uključen, tako da to gledam iz različitih vizura, konkretno i iz vizure toga ko nam to pruža i iz vizure korisnika. I mislim da je tu vrlo teško pronaći neku pravu sponu i neku pravu saradnju gde se te dve stranke baš u svemu podudaraju. Ne mislim da neko svesno radi nešto što nije estetika. On prosto mislim da slučajno pogreši. Ja verujem da je tako. Dobro, i onda to nama nekako ostane kao jedno. A isto tako ima puno grešaka i kod posmatrača, znate. Sve je to dosta slojevito i nešto čime se ja zapravo ne bavim i o čemu ne razmišljam. Jer mislim, prosto sam ja tako uspostavio odnose da jako vodim računa o posmatraču i o korisniku, jer je moj posao me na to naterao, pošto ja svesno radim za nekog da to prihvati. Ako govorimo o scenografiji za koju ste već rekli da je ugrožena u dobroj meri, naravno ne samo kod nas, nego i u celom svetu, šta je to prema vašem mišljenju što prevashodno minimalizuje značaj udela scenografije u pozorišnom činu? Znate šta, to je veoma zahtevna disciplina i vi zapravo da biste prikazali neki prostor na sceni imate potrebu da se investiraju sredstva i isto tako da postoji neko ko će znati i umeti to da realizuje, dakle pozorišne radionice. Sad, mi smo vrlo spontano, godinama, reći ću decenijama, uspevali da nam se radionice uruše. Tako da pozorišta gotovo više i nemaju radionica. Zašto? Zato što se verovatno svima činilo mnogo isplativije da ne plaćaju 20 ili 30 plata majstorima, jer se nekad desi pa za celih godinu dana nemate potrebu za bravarskim radovima. Takva su rešenja. I onda taj bravar praktično se sedi na plati i dobije platu. Onda su prosto odlučili da kako ko ode u penziju ne zaposle nove. I isplativije, dakle kad se ne daju plate i kad se nemaju radionice, naručiti na nekom drugom mestu. Sad, koliko je to drugo mesto rentabilno, koliko se tom ko naručuje više isplati drugo mesto nego da ima vlastito zaposlene, to je nešto u što bi trebalo ipak da se malo umešaju i negde, rekao bih, pravne službe. Kad već govorite o ulaganjima i o investiranju, interesantno je da postoje konstatacije kako za kulturu i umetnost zapravo ne postoje interesovanje i to jeste onda argumentacija da su ulaganja u kulturu i umetnost sve manje. Međutim, demantuje nas stvarnost jer su pozorišta iz sezone u sezonu sve punije. Upravo to. I čime bi to objašnjavate? Pa isključivo objašnjavam uštedom i to je fatalna ušteda. Zašto? Zato što se, mislim, tehnologija rada u pozorištu, što se prostora tiče scenografije i kostima, je drugačija nego inače. I to su vrlo specifični zanati za koje se jedino može pripremati u praksi i u pozorištu. To što pozorišni slikar treba da zna
To se ne uči ni na likovnoj akademiji, a pogotovo ne na magistarskim studijama ili na doktoratima na umetničkim akademijama. To se jedino može naučiti tu, u pozorištu, od starih i iskusnih majstora koji su to učili, pa opet od svojih prethodnika. Sada više nema tih starih koji su to učili, svi ovi koji su novi to ne znaju i sada se više ni ne slika, nego se štampa. To je mnogo jednostavnije i kad ova garnitura ode u penziju, koja ne slika nego štampa, neće više nikoga biti od slikara, nego će biti eventualno zaposlen jedan koji će se time baviti. To je slučaj sa pozorišnim slikarstvom, to je slučaj sa pozorišnim vajarstvom, to je slučaj u krajnjoj liniji sa stolarijom i sa bravarijom. Vrlo su specifične su i drugačije su konstrukcije za pozornicu i za scenu na kojoj se to montira i demontira od onih koje treba da opstoje i da izdrže i zemljotrese. Vi ste obrazovali veći broj generacija onih koji sada sami rade svoje scenografije, pa i tu možda dolazi do obrazloženja zašto su... Znate šta, kad reditelj sam uradi scenografiju, onda je to sasvim sigurno nešto što je on znao i umeo, a toliko mu je i bilo potrebno. Možda bi mu neki scenograf ponudio više, pa bi mu se to dopalo, pa bi prihvatio. Ali on nema potrebu za tim jer je već zadovoljan onim svojim. Sad, nekad je to rezultat, najčešće nije. U vašem radu pozorišnom, u kojoj meri se oslanjate na aktuelna društvena, kulturna kretanja? U zavisnosti od komada. U zavisnosti od komada. Nekad je to potrebno uraditi i intrigantno je i u komadu koji tematski nema sa tim nikakve veze, koji je recimo neka ljubavna priča. Pa tu malo nešto oplesti, to je meni veliko zadovoljstvo. Kako oplesti? Umešati se malo sa nekim asocijacijama na nešto što baš i nije tako poetično i što baš nije isključivo tema. Sad ste nam govorili o komadima zapravo koje radite i u Nišu i u Skoplju, je li tako? Da. Kakve su to sada predstave? To je jedna nemoguća kombinacija da se sastave ta dva komada. Ali u isto vreme ih realizujete. Jeste. Ja u Nišu radim Koštanu, Boris Stankovića, a u Skoplju radim Trubadura Verdijevog. Pa nekako Koštana i Trubadur teško da mogu da se spare. Međutim, evo, u mom iskustvu je to čak vrlo intrigantno i nekako mi je usput krenem za Skoplje pa svratim do Niša i obrnuto. Potpuno su dva različita žanra. Turandot je opera klasična, Koštana je dramski komad sa pevanjem. I dobro, zanimljivo je. Rekli ste takođe da ove nove tehnologije, pošto ste govorili o tome da se sad sve manje oslikava, sve više štampa i tako dalje, da sve mogu bolje i lepše, ali lažno. Da li to onda znači da pozorište i pozorišna umetnost zapravo čuvaju neku istinu o nama samima? Ne, potpuno ista stvar da li je nešto štampano ili slikano. Nekad je bolje rešenje kad je štampano. Zašto ne? Nekad je slika kao takva možda i neprimerena za igranje komada. Možda bi bolje bilo da se radi o nekom
prostornom rešenju, nego samo o slikarskom koje je primjerno recimo za baletske predstave. To prosto zavisi kako stvar legne. Posebno važno je takođe i pitanje odnosa našeg društva prema kulturi i prema umetnosti. Pa evo, posle gotovo 2 veka postojanja Srpska akademija nauka i umetnosti je tek nedavno sa vama među svoje članove uvrstila i jednog predstavnika primenjene umetnosti. Koju vrstu priznanja je to donelo tom jednom ogromnom delu naše umetničke scene? Pa znate šta, ja nemam utisak da su kolege to ispratile. Prosto, mislim, čestitali su mi, ali nisu to doživjeli kao kompliment i njima i struci. Nemam utisak, a ja sam bio zatečen, jer čak sam izgubio potpuno iz vida da sam pre 20 godina imao izložbu samostalnu u galeriji Akademije nauka i umetnosti, što je usledilo nakon što sam dobio nagradu Ivan Tabaković za izložbu koja je bila u Cvijeti Zuzorić 10 godina pre toga, koja je podrazumevala pravo izlaganja u Galeriji Sanu, što je na određen način bilo ulaznica. Međutim, za slikare nije mi padalo na pamet da bi moglo da se desi da ja tu skliznem. Premda je slikarstvo meni vrlo blisko i ja se najčešće izražavam kao slikar. Ja ne znam da li sam više od 3 puta imao maketu koju pritom nisam radio ja, nego asistent ili neki majstor kom sam to naložio. Niti smo mi tokom studija na Akademiji za primenjene umetnosti, tokom petogodišnjih studija. Dakle, ja imam predstavu o tome šta se radilo 5 godina pre mene i moje vreme i ono posle. Znači, za 15 godina nije se uradila maketa ni jedna na Fakultetu primenjenih umetnosti. Znate, prosto je slikarstvo bilo nešto čime smo mi predstavljali svoj rad. Slika ili crtež. Da, ali na koji način je za primenjenu umetnost, za scenografiju važno što se konačno u odeljenju umetnosti Srpske akademije nauka i umetnosti nalazi član koji jeste prevashodno scenograf, pa arhitekta i tako dalje. Ja mislim da je važno. Prosto ne znam kako bih to obrazložio, ali mislim to je zaista jedno uvažavanje profesije. Uvažavanje profesije što jako imponuje. Ja sam jako srećan, ponosan i odeljenje umetnosti jeste nešto što meni jako imponuje kao prostor u kom sam ja sada aktivni član. Sve ovo o čemu govorimo, pre svega naravno kultura, ali i kompletna umetnička scena, baziraju se negde na, u stvari, kulturi čitanja. Htela sam da vas pitam
kako vi vidite i obrazovanje i kulturu čitanja u našoj sredini? Ništa bez toga. Mislim, činjenica je da je polazište u mom radu i polazište svega u pozorištu dramski tekst. Dramski tekst se čita. Čak i kada se peva, on se mora pročitati u muzičkom pozorištu i čitanje je nešto što je apsolutno za mene nešto kao što je disanje, kao što je pijenje vode, nešto što je neizbešno, obavezno, nešto od čega jako profitirate i nešto od čega živite, bar ja. Koja vrsta literature zauzima neko veće ili važnije mesto u vašem čitalačkom? U mom čitalačkom radu, tako da kažem, sasvim sigurno se na prvom mestu nalaze dramski tekstovi ili baletska i operska libreta i to nije u mom slučaju čitanje. To je u mom slučaju, kao i u slučaju drugih scenografa, jedno studiozno čitanje, pritom jedno stalno ponavljanje čitanja u zavisnosti od slučaja. Ja sam, recimo, radio 3 Hamleta. Radio sam Hamleta u Skoplju, radio sam Hamleta u Splitu, radio sam Hamleta u Celju. 4. Hamleta sam radio kao student 4. godine akademije. Znači, ja sam 4 puta studiozno čitao Hamleta. Studiozno. Na sve to ja sam ne čitao, nego slušao sigurno 20 ili 30 različitih Hamleta. A sad kad pričamo o čitanju, ja moram da kažem da je čitanje nešto što je jako bogato i što se neprestano i neprekidno nudi. Jer ako bih sada ponovo trebao da radim Hamleta, ja bih ponovo morao da ga čitam. Jer nakon čitanja, to što vama ostane, to jeste nešto što je značajno, sasvim sigurno, ali je nešto što je prepoznatljivo, čega vi i niste svesni. Ali na nekom planu, to što ste vi pročitali, to je vas obogatilo i sastavni je deo vas. Tako da mislim da čitati i samo čitati. To je što se tiče čitanja na profesionalnom planu. Van toga i van te profesionalne dramske literature, što god me zainteresuje i što god mi neko preporuči, ja ako stignem, rado pogledam i pročitam, jer čak i kad nije iz sfere mojih interesovanja, negde je drugačije i negde me nečemu nauči. A ako se desi da ja sve to znam što čitam, ja opet pronađem nešto što ostane u meni kao trajni trag mog odnosa koji se novi uspostavi sa tim ko je to pisao. Inače, ja recimo čitam ono što mi se preporuči, čitam one koji su nešto napisali, a koje poznajem. Jer ne možeš stići da pročitaš i one koje ne poznaješ, jer, mislim, knjiga i čitanje, to je okean. Tako da ja, ono što se mene tiče, ko mi je blizak, Igor Marojević, Branka Krilović, Vida Ognjenović, to su ljudi koji imaju s pozorištem, oni su mi najpre tu negde u toku i to je ono što sam, recimo, sada i ovih dana pratio. I da li biste se vi onda na kraju složili sa naslovom ove emisije Ostavi sve i čitaj? Da li biste... Nemoj ostavi sve, nego gledaj svoje posla i čitaj uz to. Tako bih ja.